umreti je sitnica, za tebe umreti je sitnica, za mene bila je sitnica, prava sitnica, prava sitnica, a ti mi nisi to uzeo, a ti mi nisi to uzeo, u obzir kad si mi skidao, osmeh s lica, osmeh s lica, a bio si mi sve, život na mesecu, voda u pustinji, voda u pustinji, a bio si mi sve, život na mesecu, koliko prsla sam, nikom ne spominji. Biće uvek žena, žena posle žene, al ovakve više ne. Što nikada joj nije bila važna cena, samo ti da voliš je. Biće uvek žena, žena posle žene, al ti nisi srećnik taj. Da opet nađeš istu, što ostala bi s tobom, i kad izvuče deblji kraj. Pomozi mi, otvori mi, bez tebe živim život ko ne robi. U ratu gde su pobegli hrabri, tu gde su pali jaki sam sam. Pomozi mi, oprosti mi, vidiš da smo sami ostali, a sada znam da ti si mi vredila. A bio si mi sve, život na mesecu, voda u pustinji, voda u pustinji, a bio si mi sve, život na mesecu, koliko prsla sam, nikom ne spominji. Biće uvek žena, žena posle žene, a ovakve više ne. Što nikada joj nije bila važna cena, samo ti da voliš je. Biće uvek žena, žena posle žene, al ti nisi srećnik taj. Da opet nađeš istu, što ostala bi s tobom, i kad izvuče deblji kraj. Pomozi mi, otvori mi, bez tebe živim život ko ne robi. U ratu gde su pobegli hrabri, tu gde su pali jaki sam sam. Pomozi mi, oprosti mi, vidiš da smo sami ostali, a sada znam da ti si mi vredila. Naše nedelje, emisije koju rado gledate. Tema današnjeg izdanja je vodič za samopouzdanje. Verujem da zvuči vrlo zanimljivo i jeste. A gošće Srna Lango, ona je žena koja ima stav, prkosi vremenu i godinama, divi se muškarcima koji umeju da je zaintrigiraju. Dobar dan, dobrodošli. Evo, izvolite, dobro nam došli. Da. E, idemo dalje. Ona je sinonim za ženu koja ume sve i može sve.
Po njoj, ljubav ne poznaje godine, želi da se ponovo ostvari i u ulozi majke. Maja Volk! Izvolite, dobar dan, Majo. Dobar dan. S ove strane. E, sve dobro? Uvek dobro. E, da, idemo dalje. Ona je sinonim za ženu 22. veka. Nedavno je utvrđivala DNK, sada organizuje venčanja i ona je, reći ću vam, dragi gledalci, surovo iskrena Nataša Aksentijević. Nataša, dobro mi došla. Dobar dan, Drina, bolje te našla. Dobar dan. I, evo, da stojim s tobom. Ne, moraš, možeš da sedneš. Znači, sedam, dobro. Sedi, Nataša. Naučit ću te kniks. I imamo, naravno, još jednu gošću. Ona je najtraženija mlada pevačica na ovim prostorima. Okusila je i život na mesecu, uvek nasmejana i dobro raspoložena Rada Manojlović. Rada, dobro mi došla, izvoli. E, evo sad i ja da sednem i da se udobno smestim i da mi počnemo tu našu priču. Rekoh ja, u najavi, čule ste, drage dame, pričamo o vodiču za samopouzdanje. Naravno, znamo svi šta je samopouzdanje. Prosto kako vidimo sebe, koliko imamo samopouzdanja itd. O tome ćemo pričamo. Ali evo odmah pitanje. Prosto imamo neku skalu, na primjer, od 1 do 5. Koliko naše žene imaju samopouzdanja? Evo Maja i Srna već tu nešto razmišljaju. Majo, već imate... Evo, skala od 1 do 5. Mislimo na naše žene. Običan svet. Običan svet. Od 1 do 5 imaju dvojku. Dobro. Dvojka. Srno, jeste i vi toliko surovi kao i Maja, mislite? Nisam surova, to je realno. Dobro. Ne, ne, pa to je, pretpostavljam, iz ljubavi prema ženskom tom istom svetu i ideji da bi imale pravo i razloga da imaju više samopouzdanja. U tom smislu možda trojka, da. Naravno da ima izuzetak, ali ne pričamo sad o njima, pričamo o opštem, da, nekom prosjeku. Nataša? Je li pitanje bilo za žene ili generalno ljudi? Pa, za žene, za žene. Da. Pa, složila bih se tu sa Majom da je to na jako niskom nivou, zato što su takve okolnosti, malo su izmučene i celokupnom ovom situacijom na koju svi kukaju i onda su upali u tu kolotečinu i onda svi, znaš, kad jedan krene da kuka, onda svi krenu da kukaju, a onda kad nešto kukaš, onda nemaš ti ni samopouzdanja da se ni raduješ, a ne nešto drugo. Sad me interesuje što je, ima razlike što se tiče muškaraca? Ima, kako nema. Pa kako nema. Mi živimo in the man's world. Ali misliš imaju više samopouzdanja? Da. Oni se prave da imaju više. Ma, možda malo od glume, da. I nekako... Pa možda čak i imaju. Žene nekako teško se bore sa tim. Mogu ja da začinim? Samo da čujemo i Radu. Srna, neka začini Tamanja, ja smišljam. Ajde, Srna, začinite. Evo ovako, po površini stvar ovako deluje. Kao da muškarci imaju neuporedivo više mnogo samopouzdanja, a onda bih još zločesto za ovu priliku sebi dozvolila da kažem, a rekla bih da imaju manje razloga. General na ovom terenu da imaju toliko samopouzdanja, a žene se čini meni da imaju mnogo manje samopouzdanja nego što bi imale pravo i razlog da ga imaju. Dakle, u tome svemu žene su nekako preskromne u očekivanjima, čini mi se, i doživljaju sebe. A muškarci, ko se pravi da ga ima, ko se ne pravi, nego ga stvarno ima, ali uglavnom deluju kao neko koji je netom osvojio ceo svet, dođe ti da se zapitaš zašto. Tako deluju. Postoji, kod muškaraca oni su grupni, kako ti kažemo. Čoporativni, gotovo. A dok smo mi solo igrači. Kad si ti solo igrač, onda si ranjiviji i onda si, tako kažem, sam na vetrometini. Oni imaju onako, gledaš ih i na rekreativnoj košarci i na svim tim. E, pa ko nam je kriš, to smo solo. Kako ćeš naći ženske u našim godinama da igraju futbol na livadi u nedelju? Jeste. Onegde ovo prvi odgovor na prvo pitanje, da. Pa ja nekako bih to ipak podelila ne na žene i muškarce, nego na žene do
određenih godina, devojke, pogotovo mlađe. Ja gledam negde svoju populaciju i devojke na Instagramu koje mene prate, koje prate moje koleginice, da tako kažem. Ako ćemo po broju bespotrebnih plastičnih operacija i bespotrebnih istetoviranih obrva, mislim da stvarno na samopouzdanje na izrazito niskom nivou me narušava dvojčica. Jer to, ja uvek podržavam i plastičnu operaciju ako je. Ako će se neko osjetiti lepše, ako ima zaista potrebe za tim, ali i to pomodarstvo, i to pogotovo kad idem, znači žena, ono, imaš super obrve, ideš da ih se tetoviraš jer svi tetoviraju. Znači, meni je to stvarno nazabrinjavajuće. E sad je meni Rada nametnula jedno pitanje koje sam ja i pripremila, jeli, za vas, drage dame, a to je koliko je ta količina tih plastičnih operacija koje su ovdje stvarno prisutne i koje rade žene kod nas u Srbiji, pokazuje upravo to što je Rada rekla, manjak tog samopouzdanja. Pa to pokazuje ono što bi trebalo da vodi samopouzdanju da ne postoji, jer i onako samopouzdanje se naravno ne gradi tako što ti kažeš, ju, baš sam lepa i neviđeno sam pametna i baš sam genija i najbolja sam na svetu, nego tako što znaš koliko ne znaš. Prvo te to neko nauči koliko ne znaš, pa onda mnogo učiš, pa onda što više učiš i što više shvataš i čitaš i gledaš oko sebe i putuješ i nailaziš na različite ljude. Što više toga prođeš, to više si svestan koliko ne znaš, ali tu sad počinje ta forma jedne svesnosti o sobstvenom neznanju, kako bih rekla, i tome koliko si mali, da u stvari to neko ipak intimno, pravo, bazično samopouzdanje gradi. Jer zapravo, hoću reći, te plastične operacije i sav taj loš vic, najčešće kada je estetika u pitanju, jesu nekako zapravo posledica. A razlozi su duboko u nama, da ne kažem duboko u detinjstvu, odrastanju, izborima sobstvenim. Ja sam to isto htela malo pre, negde nisam možda snašla najbolje. Htela sam da kažem da kod nas, kad se kaže samopouzdanje, opet kažem, ta generacija koja negde mene prati, s kojom se ja susrećem po tom internetu, svi samopouzdanje vezuju za fizički izgled. Ja se mnogo lepše osjećam kad nešto znam, kad nešto naučim što nisam znala. Kad nešto znam što nisam znala, kad se nešto raspitam, aha, vidiš to, ja se osjećam sigurnije. Ne samo to, nego onda i neke, naravno, i godine donose neku zrelost i sa, kako bih rekla, sa sobom pravo susretanje, granica svojih i granica koje ćeš sobstvene prevazići, pa nekako počneš s razlogom i puno temelja da voliš sebe na način koji ne kaže ja sam savršena, jer niko nije, niti treba da budeš. Ključ je u tome da smo što različiti, čini mi se, ja i dalje verujem da je to najzdravije, nego u tome da takav kakav si zatečen na ovoj planeti nekako umeš da digneš glavu zato što prosto imaš čime da barataš, a ovo spoljno jeste naravno deo nas i ne treba biti gadljiv ni na to. Evo nas sa cvetićem, evo mene sa karminićem, sa karminićem, minđušićem i ostalim. Čuli smo i u ostalom, ja sam takva i takva, neću da se obučem. E, to se zove samopouzdanje. Znači, samopouzdanje nije sve ono što te tera da sebe ne voliš, nego sve ono što te tera da sebe u svim okolnostima zatečena, mislim, ja govorim o ženskom rodu, prihvatiš i umeš da guraš nekako dignute glave. Samo ću vas na trenutak prekinuti. Živeli. Zato što, da, živeli, živeli. Imamo Jovanu Nikolić na vezi. Jovana Nikolić je urednica iz lista Alo i ona uređuje vrlo zanimljive rubrike, TV stranu, ali isto tako i rubriku Saveti. I ona ima za vas neka pitanja. Jovana, dobar dan. Dobar dan, Drina. Dobar dan svim gostima. Hvala, hvala. Jovana, nedelja je. Prosto, kako je u redakciji? Živo ili malo mirnije? Kako je to inače preko nedelje? U novinskim redakcijama je uvek živo i uvek radno. Praznicima, slobodnim danima uvek se radi. Uvek radno i uvek isto. Jovana, znate naše gošće, odnosno goše, dobro sam rekla, današnje. I sigurna sam da ste za svaku od njih pripremili neko pitanje. Slušamo vas. Naravno, pa moje pitanje su vezane i za temu o samopouzdanju. Tako da prvo pitanje ću postaviti Maji Volk. Da li samopouzdanje sa godinama raste ili opada s obzirom i na proces starenja i sve, mislim da ona kao jedna izuzetna žena može nešto tako i da mi odgovori. Pa vidi ovako, kada raste definitivno, kada imaš 20 godina,
onda si ne samo nesiguran, nego ti je jako bitno šta drugi misle o tebi. Kada imaš 30 godina, već ti je manje toliko bitno. Sa 40 baš te briga, s 50 i plus, znaš da niko o tebi ne misli, potpuno si relaksiran. Uopšte nikad ne misli o tebi. Da, i totalno relaksiran i možda budeš to što si. Tako da je to sa godinama dobijaš tu sigurnost. Ja imam jednu divnu misao u glavi koja mi jača uvek moje samopouzdanje kad god naletim na neke, da kažem, neprijatne ljude, situacije i sve to. Ja samo pomislim u sebi, sve ću vas ja nadživeti i onda mi ih je žao i onda sam potpuno. To je jedna divna misao, sve ću vas ja nadživeti. Odlično. Idemo dalje, Jovana, slušamo vas. Dalje, pitanje za Crnu. Da li samopouzdanje može da se odglumi i kako? Pa verujem da da. Ja lično sam dosta loša glumica, privatno moram reći. Ne znam zašto, bolje bih očekivala od sebe. Čini mi se nekako sve te glume uspevam da izvedem tamo gde treba kao profesionalno. Nije da nisam probala da glumim razno u privatnom životu, jer mi se ponekad učini da bi bilo praktično. Ali ne ide mi. Međutim, provereno znam da može, zato što poznajem puno ljudi koji čak zastrašujuće samopouzdano deluju pred svetom, a znam ih intimno i znam da su sve samo ne od viška sigurnosti. Jovana, slušamo vas. Za Radu pitanje, da li šminka utiče na samopouzdanje? Da li šminka utiče na samopouzdanje? Zavisi kako kada. Ja sam inače osoba koja se nikada ne šminka, osim za emisije, i mnogo više sebe volim bez šminke, što opet govorim o mom višku možda samopouzdanja. Kompleks više vrednosti. Ali šta znam, mislim da prvo treba voleti sebe onako ogoljenog, jer ako bi stalno trebalo da se šminkam da bi sebi bila lepa i da bih imala samopouzdanje, onda to opet ne volim samo sebe onako kakva sam. I moram neki da nabacim veštački sjaj preko lica. Da. Jovana? I pitanje za Natašu. Koliko fizički izgled utiče na samopouzdanje? Da li je on ključni faktor da bi neko rekao da ima samopouzdanje? Prvo, znam, sve sam shvatila, ali prvo kao ko postavlja pitanje, da je ovaj glas, ili to mogu gledati. Kako da ne, fizički izgled je jako važan, vi ako niste dobra riba, ugasili ste ga. Mislim, kakav fizički izgled, to je stvarno, ja ne znam kako ljudi mogu uopšte da se bave ambalažom, a ne suštinom. Mislim, to je potpuno pogrešno i ako ti shvatiš da je to pogrešno, onda... Ja ne kažem da ja nisam imala momente da sam se susretala s ljudima koji su me čak u nekom trenutku izbacili iz neke serije jer kažu ona je debela. I onda je sledeća rečenica i uopšte se ne vidi da glumi. Aha, i onda ja kao glumica se duboko naklonim na sve to i kažem divno je što sam debela i ne vidi se da glumi, mnogo je bolje nego da sam mršava i da se vidi. Mislim, možda neko ko ima, ne znam, sad Rada tu sedi pored mene pa sad kao ja mogu da imam problem što imam volki stomak, ali možda bi Rada volila da ima sise ko moje, pa mora da se ugoji, pa je li tako? Znaš, možda bi ona malo sad i da se ugoji, znači svako bi nešto tu voleo od ovog drugog. Ali sad kao da li izgled nema nikakve veze sa samopouzdanjem, mislim, ne bi se ja ovoliko kurčila da to ima neke veze. Odlično, Jovana, sigurna sam da ste čuli ove odgovore, ko zna, možda ćemo ovo da čitamo, jel tako, i u listu Alo. Tako da hvala Jovana, ništa, čitamo novine i sutra, mislim da će i kao do sada u listu Alo biti dosta toga zanimljivo. Hvala i vama i veliki pozdrav. Prijetno, prijetno. E sad smo došli, stali smo zapravo kod ovih, jel tako, tih plastičnih operacija. Upravo, evo, i ti si dala odgovor na to pitanje kako taj izgled zapravo po tvom nije toliko važan za to samopouzdanje. Nije presudan. Ja ne kažem da bih stvarno volela, ako može da se, znači, ode kod nekog doktora i da te on operiše i da ti skine stomak, sve ovo što ja godinama ulažem u sebe, da on to odjednom skine.
Ali onda ti taj doktor posle te liposukcije ili kako se već zove ta operacija objasni kako ti 6 meseci moraš da jedeš bareno i moraš mnogo da šetaš. Ja i da jedem bareno i mnogo šetam, ne moram da se operišem. Maja, Bog te gleda. Sirovo. Dobro, kako bareno? Sirovo. Pređeš na sirovo i nisi ni gladan i uduševljen i sve se sredi. Gde su taj ti lekare? E, sad ću ja nešto vama, drage dame. Onda pre uzimam Majinu preseku. Tako je. Re, naravno, naravno. Ja mislim da je moja branša mnogo kriva za to. Jes. Hvala, Majo. Ja mislim da ovako, računala sam neki dan, znači sedla sam i brojala, išla jednog po jednog. I samo Milica Pavlović, Milica Todorović i ja nemamo nijednu operaciju na sebi. A ima nas na estradi, pa ne, ajde neka bude 50, 100. Ne znam koliko ima pevačica, ali da kažeš koji stvarno dobro izgledaju, koji ulože u sebe. Kod nas ulaganje u sebe podrazumeva skraćivanje noseva, punjenje usa, stavljanje silikona u grudi. Znači, opet pričamo konstantno o tom fizičkom izgledu. Mene danas smatraju možda ruralnom, zato što se ja ne uklapam u neki standard kako treba da izgleda pevačica. Znači, pevačica mora da ima grudi. Evo ja ću da kažem pre neki dan, izvinjavam se, samo kompliment dami radi. Od svega što ne pratim, a stvarno, iz ličnog zdravlja i komfora, masu stvari ne pratim. Da, doslovce, strašno, ne pratim ni samo sebe najčešće, a ne druge da pratim. Mislim, da vam pokažem pošteno. Kao, bila si divna, jel jesam? E, super, jer sigurno neću gledati. Dakle, sad sam što sam radi to pomenula, ali vesti to. Pre neki dan negde nešto, misli kako sad više ne možeš ni Instagrama da ne lista reklame i izađe mi nos iz profila jedan. I pomislim, bok te mazo, zašto ja sad gledam nos i čiji je ovo nos? Nemam pojma na što sam nabasala i shvatim da se žena slikala iz profila, nešto duhovito, ne pamtim tačno šta rekla kolegama, svetu, pratiocima, kome, ne znam. Ja pomislim, jo Bože, vam ovu ženu, evo uzgred. Slikala je svoj nos i rekla, ne, otprilike, ako računate s tim da samo što nisam operisala nos, zeznuli ste se, ne pada mi na pamet. E, kad smo kod samopouzdanja, dakle, eto, ne mislim da ne sad nisi ja kao skandalizovana na operaciji, uopšte ne pričam iz tog ugla, nego prosto, kako da kažem, pritom ja moram reći i ukusi su različiti, svi zaboravljaju to, nije ukus ono što ti doktor napravi. Ja, na primjer, na njonje velike ocki, da me da priznam javno. Ne, stvarno, ja sam kao klinka, mi zaboravimo negde koliko je užitak biti različit. Ja sam kao klinka strašno patila, imala sam sve neke drugarice i drugove koje imaju što veći, što malo povijeno, svakav onako. Ja sam stalno išla predogledala i gledala kako bi bila ja zanimljiva osoba, kako mi je dosadno lice i kako mi treba da mi je malo spušten nos. Ko će se zamisli, krenaš da se operišeš, da spuštaš nos, da sam tad mogla, verovatno bi se operisala kao dete očajna sam bila. I sili vas malo gledali? Gledali bi me kao luđakinju, verovatno bi završila na F-odeljenju s razlogom, ali ja bi možda bila F-ludača zadovoljna svojim nosom. Tako da baš sam bila šarmirana tom egzibicijom. Veruj mi da devojčice od 16 godina operišu nos, znam ih nekoliko, one ne stignu, gde su ti roditelji? One ne stignu da dožive, da možda mogu imati samopouzdanje iz takve kakve. One ne stignu da budu različite. One ne stignu da osete taj osjećaj kad si različite. One su već od prvih, od kad se za devojče pomalo, već dobijaju tu kalup. Već kompleks. Već su ukalupljene. Već su gotove. Evo sad ću ja vama dam jedan cenovnik plastične rekonstrukcije. Uroš Markov je lepo oštan pao, urednik ove emisije. I imate, drage dame, znači na raspolaganju je 5000 dinara. Aha. Izvolite. Izvolite, ma. Evo, izvolite sam. I šta biste vi, recimo, uradile sa tih 5000 dinara? Kaži mi, to je 5000 dinara koje su metaforični 5000. Da, pošto je ovo sve... Naravno, ovo je sve... A onda zamislimo da tih 5000... Okej, sva to. Odmah da ti kažem, ništa ne bi uradila, nego bi te pare uzela i otišla negde u Zanzibar. Ja bih ovog trenutka otišla u Meksiko.
25.000 dinara. Pričamo o plastičnoj rekonstrukciji. Pa evo možda nos, eto to konačno ne. Ne, sad sam se s njim pomirila. I sad samo volim nosate muškarce, moj nek bude kakav jest. Šta ću? To znaš da je u direktnoj vezi. Nataša, pa pošto mi je pošto mi je desna dojka manja od leve, možda bi desnu napumpala za 1.500 dinara samo da mi bude kao leva. I onda zadnjicu, pošto mi je isto jako mala, nabuđa bi još da budem kao ova Kardashian. Ne znam, stvarno šta, stvarno ne bih ništa. To je mnogo bolno da ti ideš pod nož. Ja razumem da neko ne može da diše. Da je neko upao u neki kazan u kom su se kuvali čvarci pa izgoreo. Da mu se sredi plastično. Čvarci su se kuvali. Čvarci, dragi. Nešto da se desilo, da ne može čovjek da diše, da nešto. Nema nikakve grudi, pa pati, pa je on nesrećan, pa upao u depresiju, pa nisu mogli psihijatri da pomognu, pa psihijatar napisao napravite mu ovolike sisi. To je u redu. Ali da sad ti sve normalno izgledaš, ali da moraš da sve to ugradiš da bi stao... Da bi izgledao, i ne samo to, nego da bi izgledao kao neko drugi. To je tragedija. Da, potpuno se menja izgled. Filozofija je na opačke. Da bi izgledao kao neko drugi. Drugari su plastični hirurzi i oni meni pričaju, žene dođu i kao, hoću nos kao meni. Pa ti nemaš glavu. Mislim, stvarno ne razumiju. A dođu kao hoću muža ko poljume, to nema još. Nema. Pa da dođu da traže da muž izvrži plastično, da liči na Mela Gibson, ona primjer, tako. Rado. Jel bi ovo? Ne znam, ja sam htjela sam nešto natoži, zaboravila sam šta je rekla, što sam htjela da se nadovežim. Ja znam šta Rada ne bi operisala, to je rekao svima, nosa. E, a da, još sam ovo htjela da kažem, da smo postali... Mnogo smo zastranili, da, kad si rekla selfie, da bi to sve namunjili, da bi opalila ovakav, ali obrati pažnje, ovakav. Ja sam jedina budala na estradi koja se smeje. Znači, ja se jedina smejem i mislim da je u tome da to privlači i ljude. Dobro, ali to publika voli, to privlači. Pa ne, ali hoću da kažem, za mene kažu, vidi, smeje se kluda na bračnu seljanku. Znači, ja nisam urbana, ali moram da kažem, majke mi, ja pričam to. Ja nisam urbana zato što ja ne umem... kao polu riba sa polu... Ali ne smeš... Ne, nije ni fora više samo ovako, Nataša. Ti si totalno ispala. Znači, nije, a ne možeš ovako. Nego moraš polu... Nataša, ne pratiš. Polu... Nisi obaveštena. Kao da si tek... Kao da sam šta... More nađe od asfalta, razumeš? Znači, ti moraš da budeš ovako, polu otvorene oči i polu otvorena usta. To je sad in. Tako? Ajde, Nataša, molim se. I to je zavođenje. Molim se. Više ovaj... Ajde, opalim do oba. Možeš da naučiš, to nije samo više pućanje. Ajde. Polu otvorena usta. Možeš prvo sa mnom, pa će onda... Čekaj, otvori... Znači, polu... Možda zavede. Polu otvori. Polu otvori, pa to je. Ajde, Rado. Polu otvori. Znači, što retardiranije u facu. Moraš tako, čekaj. Jer ako se nasmeješ, vidi jadna muhica. Oni misle... Jadna dobra je voje, zato što je glupa. Jer ona, pa ona da ima sadržaj, ona bi bila nadražna. Ona da zna, ona bi. To je ono. Sve je pogrešno. Znači, u stvari, drugim rečima, dame, vi ne biste ništa što se tiče ovih plastičnih rekonstrukcija potpuno... Stvarno ovom prilikom ne. Ali dobro, ali ovo možda nekome. Ali pare ne bi odbila. Čekaj, šta ne bi? Pare ne bi odbila. Dobro. Nego, ali stvarno nekome možda to može da pomogne i da podigne samo pouzdanje. Ne, ali stvarno na putu za Meksiko ta cica koja bi sad ovo uzela pa radila bi mogla da sretne možda frajera njenog života koji bi se u nju pre operacija i bez operacija zaljubio i ona bi otkrila čitav jedan novi kosmos i shvatila da je njoj divno u životu i bez operacije. Elem, sve ove operacije o kojima pričamo, ako ćemo i dalje o toj stvari, a nije jedini pokazatelj nemanja samopouzdanja, naravno, ti ne daju samopouzdanje. Tu je tugica. Operišeš ti nos, staviš dude, mislim, smanjiš ovo ili ono, i opet je sadržaj ostao... Vrlo lako neko može te pokoleba. Kaže ti nešto, ti opet si nesigurna, jer nemaš ništa ovdje. I onda se navuku, znači stalno još to je posljedno. Idemo sada na jedan prilog, naime, vidjet ćete kako je bilo na izboru Miss Turizma, ali reč je o svetskom izboru za Miss Turizma, pa se onda vraćamo u studiju i nastavljamo našu nedjelju.
Aktuelna Miss Turizma Srbije, 20-godišnja studentkinja prava iz Beograda, Sara Miletić, osvojila je lentu druge pratilje Miss Turizma sveta na izboru održanom 27. januara u Malakiju, Maleziji. Sara je na dostojanstven način predstavila lepotu naše zemlje, kulturu, tradiciju, bogatu istoriju i u konkurenciji devojaka iz 51 zemlje sveta ostvarila veliki uspeh. Među pet najlepših odabrane su devojke iz Kolumbije, Perua, Srbije, Malezije i Moldavije. Za vreme tronedeljnih priprema za takmičenje Sara imala priliku da upozna kulturu i tradiciju raznih zemalja sveta koje su imale svoje predstavnice, ali i da nas najbolji način predstavi Srbiju. U nastupima pred medijima, razgovoru sa žirijem, druženju sa devojkama iz čitavog sveta, Sara istakla da su Srbi narod poznat po velikom gostoprimstvu, da su u Srbiji najbolji provodi tradicionalni specijaliteti i da se ponosimo odličnim sportistima i svetski poznatim naučnicima poput Nikola Tesla i Milutina Milankovića. Sara Miletić studira na Pravnom fakultetu u Beogradu i član je izvršnog odbora studentske organizacije OFA. To je inače najveći uspjeh Srbije na dosadašnjim svetskim izborima lepote. Do sada je najuspješniji plasman imala Sara Stojanović, koja je pre dve godine na istom takmičenju u Maleziji proglašena trećom pratiljom. Tu smo i dalje, dragi gledaoci, vi gledate našu nedelju, pričamo o samopouzdanju, vrlo je zanimljivo i dok su kamere ugašene, ali vidjet ćete sada i kad su kamere uključene. E sada, ona za sebe kaže da je emotivna osoba i veliki borac, posebno uživa u radu sa decom, nedavno je osvojila titulu druge pratilje na svetskom izboru za Miss Turizma, Sara Miletić. Saro, izvoli pre svega da ti čestitam ti na uspehu, izvoli. Hvala. E pa Saro, ajde prvo da kažeš našim gledaocima, ti si druga pratilja ili? Tako je, druga pratilja Miss Turizma sveta. Dobra. Takmičenje se održalo u Maleziji tokom januara, jedno 22 dana ja sam bila do sada evo, u Maleziji i postigla sam istorijski uspeh u lepoti Srbije, tako da... Čestitamo još jednom. E, Saro, pričamo ovdje o samopouzdanju, je li tako? E, koliko je tebi bilo sad važno to samopouzdanje za ovo što si postigla i dostigla? Moram da kažem da je bilo presudno u neku ruku, zato što bilo je dosta lepih devojaka, zaista iz raznih krajeva svijeta, ali prosto neke devojke, tako je, neke devojke su bile mnogo lepe, ali niko nije mogao da ih pokrene. Nisu imali to samopouzdanje, tu energiju koja se tražila pozitivnu, nisu bile svjesne sebe. Tako da mislim da je to razlog zašto neke devojke možda nisu postigle neki uspjeh koji su mogle. E, sad ću da vas još nešto pitam, drage devojke, ali s obzirom da ste vi, odnosno drage gošće, s obzirom da ste ipak vi javne ličnosti, je tako, ipak morate da ste prosto, to se od vas traži, je tako da ste doterane, da ste našminkane, rado iako voliš da budeš našminkane. E, sad, koliko onda, da tako kažem, mi javne ličnosti rušimo, na primjer, samopouzdanje tim nekim, eto, običnim ženama? Šta mislite? Nataša me pogledala. Sliknem se ja, odmah da kažem, sliknem se ja bez šminke u komičnim izdanjima i verzijama. Kao i malo pre dok je bio da. Pa prosto veseli me i ne želim da izigravam nešto što nisam. Naravno da određen, kako da kažem, određena vrsta ponašanja se očekuje u određenim okolnostima do neke mere. To sasvim u redu jer se tiče pristojnosti i odnosa prema drugima, ali na mom Instagramu ima, mislim, više slika bez šminke, sa sve, mislim, grudvanjem, u šlafroku, kako da kažem, ne, verujte mi, nisam egzibicionista, časna reč, nije baš dotle stiglo, nego hoću da kažem, jako se potrudim da ni sama ne zaboravim da živim bez šminke i da se u tome dobro osjećam. Sad ću preći na ti. Dobro, nismo se poznali, evo sad smo se upoznali u emisiji. Kako tvoji pratioci, ovo što stalno pominješ, reaguju na to kada si ti bez šminke, prosto, kako da kažem, kako su komentari? Ja sam samo htjela i negde na ovo prethodno pitanje da negde približim naš posao običnim, ne volim da kažem to običnim, ali ljudima, ženama koje se ne bave javnim poslom, da negde je nama, i one se sređuju kad odu na svadbu, na slavu, na čiji središ se. Drugo je sa što nama pevačicama svaki dan pojavljivanje pred milionima kao njihova ta jedna svadba, recimo. Oni imaju jednom godišnje neki događaj, mi imamo svaki dan i prosto ne mislim da im zbog toga
namećemo da moraju svaki dan da izgledaju tako doterano i uređeno, jer ko što kaže Srna, ja imam mnogo slika bez šminke, gde sam najstrašnije napljivana. Da, da, moguće da očekuju, fanovi kao očekuju da se stalo na šminkama. Ja pokušavam njima da objasnim da zapravo se razlikuje naš život i hoćeš da budeš normalan, ti hoćeš da budeš jedna od njih, da im se približiš, ali čim se ti spustiš, ja moram tako da kažem, čim ti postaneš jedna od njih, onako jedna nenašminkana obična osoba koja ide da baci đubre u helankama, pa kakva si ti zvezda? Znači, kako možeš ti tako, kako ti tako možeš da se obučaš? Uhvatili te kako bacaš smeće. Uhvatili mi kako idem u prodavnicu, totalno neobavezno obučena. Ja kažem, znači, morate, mi u Srbiji, na Balkanu, mi smo, naše pevačice su krive. Pogledajte kako izgleda Britney Spears kad ide u McDonald's, kako izgleda jedna Madonna, kako izgleda Beyoncé, kako izgledaju zvezde koje svetske, mega zvezde. Zato se ja vodim tim svetskim. Ja tako idem i na televiziju, i tako na posao. Znači, ja sam dete planete, u stvari. Ali samo malo pogledajte svet. Mi smo ljudi na Balkanu zatucani i to je to. Znači, kod nas su neke zvezde, ne ja, ali neke naše, moje koleginice iz moje branše, opet kažem to ponavljam, nametnule da ti moraš da izgledaš isto na TV-u kao i u privatnom životu, kao, ne znam, u Delti Ušću, bilo gde da te sretnu, ti moraš uvek da budeš cakum pakum. Ne moraš. To je slatko mnogo od tebe, veliki si teret, ipak mislim na estradni svet stavila. Okej, svako snosi u pogrešnim čitanjima svoj deo krivice, ali vidi, niko ne tera klinku da reši da je to u redu, a ne neko drugi. Mislim, ipak... Imaju modeli, to su i modeli. Da, da, okej, modeli su, ali kako da kažem, mislim, to ko kad mi kažu sad su tako strašni crtani filmovi, nije čudo da ne znam šta. Ja se ne sećam Toma i Džerija bez čekića, nasilja, odsečene glave i ne znam čega. I sad to je tad bilo kao okej, a sad nije. Pa lepše nacrtano. Da, da, da. Ne, ne, to je tačno i meni je draži, nema nikakve dileme. Ali hoću da kažem, malo smo crno-beli u bacanju krivice na jedne ili druge. Puno je tu slojeva u ovoj epohi koja vodi stvarima. Ali ide rado i kontra, recimo u akademskim krugovima. Ako se obučeš, ti si overdressed, ako se... Znači, tu postoji kod, mora da nosiš manastirke, ravne cipela, ako će budeš intelektualka. Znači, ne možeš ti... Mene su prozivali što sam, recimo, na predavanja dolazilo u mini suknji. Ja, hvala Bogu, imam dobre noge, uvek sam ih imala i smatram da mini suknje treba da nose žene koje imaju dobre noge. Nažalost, nose i one koje nemaju dobre noge. To je sada druga priča. I mene prozovu kao kako to. Ja kažem, ja od kad sam u mini suknji, nemam problem dolaska na predavanje. Svi dolaze. Prema tome treba se donese status da žene s dobrim nogama treba uvijek... Obavezno! Obavezno! A, evo, Majo, vidimo mi sliku. Pogledajte. A, opa, Majo, pa ovo odlično. Dokaz da žena ne lože pred kamerom. Kad je ova slika? Prošle godine u prvom banje. Da izgledam bolje gola nego obučena. To je isto dobar kompliment. Odličan kompliment. Odličan. Nego mi imamo Nikolinu Kovač koja će se takođe uključiti u našu nedelju. Nikolina, dobar dan. Dobar dan, društvo. Dobar dan. Nedelja je, kako vi provodite nedelju? Opušteno, malo opušteniji ili radno? Pa danas smo malo presuđeni, tako da smo po pedijatrima, najiskrenije. Tako da je ova nedelja predodređena za preglede po doktorima. Pošto nam vladaju virus i tako da nije mi čas za obično. Dobro. Nikolina, hoćete da postavite, znate ko su nam gosti u studiju? Znam, evo ja ću da postavim pitanje Radi. Ćao Nikolina. Ćao, doktor, veliki pozdrav za tebe. Hvala. Moram da ti kažem da si sjajna, da si ove poslednje pjesme odlične, pogotovo mi se sviđa onaj duet i pola dva. Hvala Nikolina, sad ideš one do dva promila. Imaš moju podršku, mislim, za sve. Interesuje me, koja je tvoja omiljena pjesma u karijeri dok koju si snimila do sada? Jo, nemoj tako, znaš ako se kompozitori sujeti. Znači, ako kada... Ne smijem da pomoga. Ne, ovako, moja omiljena pesma je pesma za koju mislim da mi je obeležila negde i moj početak karijere i onako prilično ozbiljna i lepa i koji dan danas traje Nikada više. Prva pesma koju sam snimila. Jesi zadovoljna odgovorom, Nikolina? Idemo dalje, Nikolina.
smo bile u emisiji pred par dana. Zajedno interesuje me da li joj negdje stvara opterećenje taj način života ishrane ili je to već prešlo u svakodnevnicu i nekako nije smisao života, zapravo stil života. To je Nikolino veliko oslobođenje. Znači ja od kad sam prešla na ovaj sirovu hranu, to je jedna sloboda. Jedeš kad hoćeš, koliko hoćeš i uvek si iste kilaže, nema gojenja, nema merenja, nema, kako ti kažem, onog svog opterećenja, ako uzmem krempitu, sutra dan dve kile više i tako dalje. I uvek znam da sam dobro i to je činjenje sebi dobro i brije o sebi, tako da i jako malo vremena se provodi. To je, nema kuvanja, nema pečenja, nema prženja, nema pranja sudova, nema deterđenta, znači to je jedna totalna sloboda. I smatram da sve žene koje tvrde da vole da kuvaju, da lažu beskreno i da bi skrenule pažnju na sebe i stavile sebi veličinu, eto umirle, spremaju od jutra do mraka. Gluposti, ima mnogo boljih stvari da se rade, a ovo je najbolje nešto što možeš sebi. Sada ću Nikolina ja da prekinem, imamo još dosta toga u studiju, ima još puno pitanja, nego me ovo interesuje nedeljom, s obzirom da je ovo naša nedelja, što se tiče ovako ručka, neke opuštenije varijante itd. Koliko volite, odnosno koliko se trudite da nedelju ostavite bez obzira na sve vaše obaveze, da provedete sa vašima, sa porodicom, da pripremite neki poseban ručak? Pa, iskreno, ja radim sve onako kako mi odgovara, kako mi prija. Ako sam raspoložena da kuvam, ja onda kuvam za moje momke, ako ne, onda odemo u neki omiljeni restoran, tako da ne opterećujem se. I nekako sedim taj donekle, pokušavam da mi uđe onako kao neki stil i kultura življenja, to da budem slobodna i da ne budem robnice, da mi je primoranje i da prosto uživam u svakom momentu. Neka sam raspoložena. Nekad sam raspoložena za kuvanje nekada, nisam, što je normalno, tako da je. Dobro, ali volite da kuvate, znate da kuvate? Pa naučila sam, nisam uopšte ništa znala, ali sam naučila. Dobro. I da se moja mama i baka mi nisu dozvoljavali da sam to. Amen. Ništa, hvala. Hvala Nikolina što ste se uključili. Ništa, evo, pozdravljamo vas i želimo vam da lepo provedete ipak i ovaj ostatak dana, pošto smo čuli da nešto je neko bolestan pa da je nešto kod lekara. Naravno se da će biti naravno sve ok i pozdravljamo vas. E, sada ćemo da vidimo slike. Videli smo već Maju, jel tako? Maja reče da su joj rekli da je bolje izgleda gola nego obučena. Da će biti moja fotografija u garderobi. Da vidimo još malo da prokomentarišemo i druge dame gošće. Baš me interesuje. Evo Nataša. Ne, ti si ovdje. Gde si ovo, Nataša? Pa na tavanu, kako gde sam? Pa da se vidim, znači to je tavan. Dobro, a šta radiš? Pa kontrolišem, da vidim da li su mi se slanine dovoljno iscedile, kakva mi je situacija sa kobasicama. Znači to je mjesto gde ja vrlo često boravim, to je moj tavan. Evo i ovdje je Nataša bez šminke. Da. Pa ne, što će ići na tava našminka, ne? Kao jedna javna i poznata ličnost. Da, onda kao, na primjer, sad, ja se fotografišem, okačim to i sad kao, skandal, ovi što vegetarijanci, vegani, onda jede meso, kao, mislim, što ja jedem meso, ti ne jedeš meso. Ja ne razumem, ja stvarno odem, provedem se, Rada peva, opa, živjeli, odem, moj drug Marko Nastić pušta muziku, tehno, cepa, ja skačem. Znači, možda voliš i ovo, i ovo, i ovo. Možda ide, mislim, stvarno su ljudi... I gde je tvoj problem što neko drugi nešto drugo voli? To je fantastično koliko se ljudi angažuju da se bave tuđim životima. Umesto da na svom samopouzdanju rade. Malo se bavi sobom, znači ako smo tu ovde u današnje vreme na ovom mestu, možemo da uzmemo sve što nam je, zašto moramo, stano neki kalupi, ti sad ovo, ti sad ovo, ti sad moraš ovo, mislim, ja bih isto volela da sam mis turizma i da nosim krunu, ali pošto ja nisam mis turizma i nosim krunu, ja ću nju da pitam, izvini, ali možeš molim te da mi pozajmiš da ja stavim na glavu, da budem ja da se slikam neka na televiziji s krunom, ali od te devojke neću ja sad pogledati, ja ona je misica, nego ću da pitam, ej, a šta je tamo bilo, kakva je ta Malezija, šta je to... Mene ta Malezija, znači Da. Mislim, valjda takav odnos. Ajde da pogledamo i druge slike pa ćemo upravo to i da... Dakle slik skidali? To sam ja. Godno, brate. Pa jes, to sam naravno da je. To sam ja. To jes ja.
Odlično, kad je ovo bilo? Šavica, pa ima jedno tri, pa boga mi četiri godine, sigurno. Ima jedno tri, četiri veka. Šta je bilo? Koja je ova serija? Ovo je iz Srećnih ljudi. Srećnih ljudi. Pa bila je drugačija frizura. Da, kratka kosa, to je baš mnogo davno bilo. To znaju ovi što preživljavaju hiljadu tu, kako se kaže, reprizu. E, toliko je to davno bilo da je ovo sa snimanja. A vi se niste promenjali uopšte. Joj, hvala. Evo, odlično. A Sara, kako je bilo tamo? Ajde malo nam približi, kažeš neke... Ja sam još uvijek puna utisaka, jer sam pre 24 sata sletela, što bi se reklo, u Srbiju. Prezadovoljna, puna utisaka, jedno ogromno iskustvo, jedno lepo iskustvo. Nisam imala nikakvih problema sa devojkama, upoznala sam devojke širom sveta, bukvalno preko 50 zemalja. Na kraju sam dobila i kao šlag na tortu tu titulu čuvenu i napravila jedan veliki uspeh za Srbiju, predstavila Srbiju na najbolji način, pozvala ljude da dođu da nas posete i organizaciju, devojke, ljude širom sveta. Tako da sam sve najlepše ponela, ali kad sam došla ovdje, taj osjećaj neprocenjiv, ipak je... Koliko si bila tamo? 22 dana, znači skoro cijel januar, mjesec dana praktično, sama u Aziji, u Maleziji, bez porodice, bez organizacije, ali smo bili u stalnom kontaktu, tako da sam imala podršku ogromnu i to je ono što me uvek kada padnem energetski ili onako osjeti malo da mi fali podrška, eto, oni mi odmah pošalju poruke i ja sam ko nova, bukvalno zajednički uspjeh. Je li bilo malo straha? Nije bilo straha, ali to je bilo nešto novo za mene, moje prvo takmičenje na jednom takvom izboru, tako da naravno da nije bilo sve jedno, ali sam uživala, trudila sam se u svakom momentu da uživam i da postignem, naravno, uspeh usput, tako da... I lepo ti stoji, Malezija. Hvala. E sad, drage dame, hvala. Ono prvo niste nam odgovorile, e sada morate, ja vam sad kažem morate. Znači, na raspolaganju vam je 6000 dinara, ucenjujem vas. Razmazit ćete nas ovdje. Niko si nama rekla odmah da mora biti ono prvo isto, nema veze kako ćemo osirati. Evo sad, sad sam malo postala, kako se to kaže, učiteljica opasnija. Znači, na raspolaganju vam je 6000 dinara, šta biste, da bi ojačale samopouzdanje, znači dobre noge, dobre grudi, osmeh, lepe oči, seksi pil. Sve imam to. Duho, sve imam. A vi dodajte nešto. E, odlično. Istina. Odlično. Šta će mi? Sve imam. Obožavam. Intelekt, evo imam. I umem da vodim ljubav besprekorno. Ja znam šta bi. Dobro, ajde da vas čujemo. Ali samo ipak imam potrebu pre toga, kratko ću časna reći, ako će ući u istoriju, ako bude kratko. Ovo je mojih izjava. Kao prva kratka izjava. Uspela je, Srna Lango bila kratka. Ako, dobro. Dakle, duhovitost, zato što mislim da podrazumeva svašta tu drugo također sa liste, što mi je važno. Pa dobro, sad nisam htjela da kažem šta mislim o sebi, da i što bi rekla Maja, sve ima. Dobro. A htjela sam prije da kažem da nije loše ne biti uvek uzgred, samo pouzdan, da nas neko ko gleda kad smo kod mladih naraštaja i primjeraka i davanja modela, mi nećemo ovom pričom da kažemo, deco, ako gledate, da je strašno važno biti 0,24 samo pouzdan, jer onda biste bili idioti tek. Znači, taj pad samopouzdanja koji je vrlo zdrav i dobrodošao, malo stida, malo preispitivanja, malo svega i svesnosti svojih mana treba da vas odvede zapravo u napredovanje unutar sebe, jel da? Jer za trenutak sam pomisla, Bože dragi, da li mi sad nekom delujemo kao ljudi koji propagiraju 0,24 samoobožavanje svakog svog traga. Rekao, za svaki slučaj ja da kažem. Evo da citiram jednu našu glumicu, neću da je kažem koja je, ona je već bila velika diva u godinama i to se dešava u garderobi Narodnog pozorišta, znači prisutne su... Sve preko tad su imale po 65-70 godina, najveće naše glumice. I jedna kaže što sam ja imala dobre noge, druga kaže što sam ja imala dobre grudi, treća kaže što sam ja bila duhovita, a ova sirota kaže što sam ja imala švalere. Prema tome, to je,
sirota. Nataša, izvoli. To je. Uzela bih ništa. Ne, ne premišljam se ništa. Uzela bih osmeh zato što se smejem na dole kao neko tužno kučence, a ljudi se uglavnom smeju na gore. To bi, znači uzela bih taj osmeh, to je soba. Da budeš ko klovn ko ja, meni je stalno. Eto, ja bih to volela. Nemam, pa bih volela. Uz stil, onda bih uzela pet puta stil, pošto ja stila ne da nema. Pet komada stila da mi se da i to je to. Ovo mi stvarno drugo nešto i ne treba. Volela bi ja da imam i dobre noge i to, ali što kažu, ja se sa svojim ljubavnicima uopšte ne žalim, tako da možda i ove noge nisu uopšte. Pa pazi, gleda muž, Nataša. Ne, pa ja kažem ovo prošlosti što je bilo dok se nisam udala. Sad kad sam se udala, to je jedini. Naravno. Rado. Znači, ovdje pričamo šta bismo mi voljeli da imamo. Da. Pa sa liste da izaberemo. Da, kao što je važno. Da izaberete nešto. Pa ajde recimo, pošto što kaže Maja, mislim, stvarno, ono, sve imam. Eto, šta bi ja još voljela da bi bila još savršenija. I ovo, ako to je kako moguće, mislim da još imam više samopouzdanja. Eto, da ne bude sad, da ne budem licemerna, lažno nešto, iskrena i kao skromna. Ja nisam zadovoljna svojom zadnicom i voljela bi da imam bolju. Šta bi ti značilo? U redu, šta god to značilo, recimo, zategnutiju, pa ne volim što sam, neka sam sebi mlohava i nervira me, recimo, šta bi ja još ovdje dodala neku sportsku aktivnost. Znači, meni to, ja bi jako volila da imam u krvi to da volim, da već godinama treniram i da sam ja sad jedna zategnuta, ono, pračka. Treba imati vremena za to, treba imati vremena. Ma vreme, pa može sve može, ali ja sam lenja. Znači ja znam da sam ja lenja, meni treba malo više volje za tu sportsku aktivnost, to bi ja volila. I sa tom aktivnošću bi došla do ove zadnice koje mi treba. I recimo od svega ovoga, ono što nikada nije pretek i što mi uvek treba, to je intelekt. Znanje, konstantno učenje, što više učiš, shvataš koliko sve manje znaš i koliko više ne znaš. To je divno i onda imaš samopouzdanje. Tako da stalno imaš volju i stalno imaš motiv da još nešto naučiš, da još više stvari o filmovima, o planetama, o, ne znam, rudarima, o okeanima, o, ne znam, o milijardu stvari, mi toliko toga ne znamo, a što kaže Srna negdje na početku, čini mi se razgovora, nešto malo, znaš, i upatiš se za to kao da si ti popio svu pamet sveta. Ne znaš koliko ne znaš. No, naravno. Saro? Pa ja bi ovdje prvo sve pare dala za stavi intelekt, ali evo ako ćemo da rasporedimo za 6000 baš, osmeh. Smatram da je jako bitno smijati se, to nas čini i srećnim i mislim da svaka žena lepa kad se smeje. Osmeh, lepe oči, stil, stav. Eto, mislim da je to 6000. To je ono... Zaokružila si, dobro. Iskoristila si 6000. 6000, gotovo, da. Ali sad kad pričamo sve, eto, bile se vaše mlađe. Može, a ja učiteljica vaša. Nisam još baleta, ali možemo se dogovoriti. Evo, može, obavezno. To da dodamo, to nismo. Zaboravila sam da smo dvije kod tebe. Piruete, tiše ne. Ali sad kad govorimo o tom stavu, ipak nekako, ne znam, možda grešim, vi recite, muškarci vole te žene sa stavom. Ipak malo te kučke. Ja imam s tim šta oni vole. Pa ne, ja vas pitam. Čekaj, a prošli put kad sam bila kod tebe u emisiji, ti izgovaraš, žene su, muškarci se plaše, žena sa stavom. Ne, sad smo promenili. I odluči je se plaši ili vole. Uroš Markov mi je rekao da pitam ovo. Ne, stvarno. Ali da li muškarci vole žene sa stavom, u koje su kučke, malo. Oni vole stalno da spasavaju, da se pravilno izrazi, da pomažu, da te ucveljene nekako ih zaštite i sve to. Evo, mislim, ona je žena jako uspešna, medijski preeksponirana, prezastupljena i sve to. I ja mislim da su nje muškarci. Oće nju da startuje neki predobri gotivni momak koji je ludo zaljubljen u nju i ću kaže, ma de, Rada, neće da me pogleda. Ali u suštini bi ona možda njega pogledala jer on ima super velike šake i lepe zelene oči, ali neće on. Mislim, se boji. Majo, sad ružno će zvuči, ali u vaše vreme. U vaše vreme ste vi šibali i govorili šta vam... Gađam, ne. Ubit ćete, jesi luda. Ali Majo, moje vreme je tek dolazi. Dobro, ali kad ste bili malo mlađi... Eto, kad sam prvi put bila mlada. Kad ste prvi put bili mladi,
Šibali ste, dobro, izgledali ste odlično, ali ste i šibali svojim izjavama, svojim ponašanjem, svojim stavom. I šta je bilo? Vam tu svako prilazio ili je bilo kao, dobar dan, izvinite, Maja? Izvinite što smeta. Bilo je raznih, bilo je raznih. S tim što sam ja jurila one koji su bili nedodirljivi. Znači, to je sad drugi problem. Osvajač. Znači, ko je tu... Da li hoćeš da budeš srna, ranjena, ili hoćeš da budeš predator? Ali obično žene sa stavom su, one osvajaju muškarce. Da. Jer vi se ubile od čekanja. Šta, sedi i čeka, ništa se ne bi desilo. Pa to kaže, ništa se ne bi desilo. Morala sam da uzmem stvari u svoje ruke. Ja sam nekoliko puta samu sebe smuvala. To je istina. Ali sam sebe... Pa nije. Baš, u stvari, realno, nego kao nemam baš toliko, nisam sigurna, ću 4, 5, 6, trebalo bi mi jedno 10 života da dočekam svačiji termin, pa onda meni malo dopa, onda kao tako se smuvam i oboje nas ubedim da me on smuvao i sve je super. Ali, hoću da kažem, i različiti, šalu na stranu, i muškarci su različiti. Šta je njima, ma hoću da kažem, šta je unutra zaista, a šta delo je, spolja, Bog sve ti zna. Mislim, verovatno im nije lako, a sad da se zbog toga praviš lomnija, gluplja i nešarmantnija, pa onda je on ipak idiot, ako treba da budeš sve lošije od onog što jesi, kako da kažemo da ti taj ni ne treba. Ali ovo što je Nataša, izvini. Kad je neka žena uspešna, sposobna... Boje se, da? Pa nije da se boje, mora da bude barem kao ona. Znači, mora da bude i on taj sa stavom, da je on sposoban. Nigde se ne kaže da on treba da bude bogataše, brdovlasnik i ne znam šta. Ali bi bilo lepo. Bilo bi poželjno. Bilo bi parkira neku jatu ispred kuće. Ne, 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 daleko od toga. Ali da mora da bude spreman da nešto preduzme u životu. Da bude pokretač, da on mene pokrene. Znači, mora da bude isto svestan sebe kao što sam ja svestan sebe. Da budemo muškarac u prilogu. Mislim, vaška na vašku ide, para na paru. Jak muškarac za jaku ženu. Sara, ti... Ja se slažem i da, smatram da nije baš sve to tako, da ne treba generalizovati. Pa to se svi slažem. Da, to je poenta i to mislim da... Eko opštu liniju hvatim. Da, ako te neko zavoli tako kakav jesi, to je to. Biti kućka, sad, okej, ako je neko takav, ako neko to voli, okej. Ali glumiti nešto što nisi, to svakako ne. Meni je dušo jedan psiholog rekla, žena, ne volim te plisološkinje i tako te izraze, još nisam usvojila. Evo, ona meni kaže, Majo, vi ste neosporno pametna žena, ali mudra žena, to je korak više. Ne mora sve da se kaže, ćuti malo. I upravo je bilo. Znači, imaš mudre žene koje umeju, nije pamet jednako mudrost. Nikako, da. I to je nešto što naučiš, da moraš da nekad i omogućiš njima da nađu svoj smisao. Oni su mnogo ugroženiji nego mi. To je definitivno, jer izgubili su funkciju negde. I onda je vrlo teško fascinirati ženu kao što je, ne znam, Rada ili ono. Ali mi ne treba, mi ne želimo da budemo fascinirane. To je ono što ne mogu da shvate. Ali oni imaju problem stalno kako da fascinirajuću ženu. Zato što trebaš, što ti kažeš, ne treba mi, ja zarađujem, ja nosim kofere, ja ovo, ja ovo. Šta će onda da se osjeti važno? A ja vrlo držim u sve to do tih muškaraca koji recimo uspeju da, kako da kažem, i najjačoj ženi, ako sad tako generalizujemo, ne možemo sad razvodnjavati da skratimo, i najčvršćoj, ajde da kažem, lepše zvuči, ženi samostalnoj, ovako i onako, opet treba trenutak u danu u kome će biti samo žensko. Mislim, to je ključna stvar. To možda siroti muškarci ne razumeju da, okej, sve je jak, je ovakav, onakav, ili je ne znam šta sve, ali tebi treba da jednog trenutka ipak ne budeš sobstveni frajer, kako bih rekla. Moram da vas prekinem, nekako smo došli do kraja i ja mislim da smo ovo nekako otvorili. Ali kratko, jel tako? Ali kratko. Hvala vam, dragi dame. Znači, evo, pričali smo o tema da me bila vodič za samopouzdanje, otvorili smo još mnoge teme, Nataša gleda, tako. Pa ne mislim da sam još živo ne slovo. Ne, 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 završili smo. Idemo sada na spot, na muziku, da ovo još više zasladimo i povećavamo vam samopouzdanje, odnosno povećamo. Radu Manojlović slušate, pa onda imamo još jednu novu rubriku za vas. Pola dva, u sobi sam i ti ja.
si opet bar po stoti put doručak u mom krevetu. A sve što mi obećaš uz tu predigru, to se ne važi ujutru. Tvoje glavo polje, sve glupe razloge, veruj mi na pamet, ja znam, a sama budim se kao po pravilu. Nema te kad ga svane dan. Pola dva u sobi sam i ti ja, čini mi se da se sreća tu selila. Pola tri, ja znam da ti ćeš nestati opet, da doći budem sklopila. Pola dva u sobi sam i ti ja, čini mi se da se sreća tu selila. Pola tri, ja znam da ti ćeš nestati opet, kad doći budem sklopila. Nešto ljud, da si zbog posla nervozan. Nemoj da se trudiš, nemoj da si glup, kad lažno ljubiš osjećam. Tvoje glavo polje, sve glupe razloge, veruj mi na pamet, ja znam, a sama budim se kao po pravilu. Nema te kad da svane dan. Sam i ti ja, čini mi se da se sreća tu selila. Pola tri, ja znam da ti ćeš nestati opet, kad oči budem sklopila. Pola dva, u sobi sam i ti ja, čini mi se da se sreća tu selila. Pola tri, ja znam da ti ćeš nestati opet, kad oči budem sklopila. Pola dva u sobi sam i ti ja, čini mi se da se sreća tu selila. Pola tri, ja znam da ti ćeš nestati opet, kad oči budem sklopila. Pola dva u sobi sam i ti ja, čini mi se da se sreća tu selila. Pola tri, ja znam da ti ćeš nestati opet, kad oči budem sklopila. Kad oči budem sklopila. Da, to, bravo, idemo konačno. Ne, malo energije, opa. Da, i dalje gledate našu nedelju, ali od ove nedelje imat ćemo Intervju Plus i ovoga puta je ekskluzivno sa Draganom Mićalović, koja ima puno proba, ali je naša vremena da dođe kod nas u studio. Dragana, dobro nam došla. Pričali smo danas o samopouzdanju. Sve dame su bile u gostima. Mogla si i da ih vidiš, pa me interesuje prosto kod tebe koliko je važno to samopouzdanje uopšte za glumca, za tvoju profesiju, za glumicu. Pa počet ću od toga da je generalno za osobu, kao osobu, bitno to samopouzdanje, a onda i poslom zapravo kojim se baviš. Eto ja, sticam okolnosti, to je gluma. Ali definitivno u životu, za šta god da se uhvati čovek, mora da ima samopouzdanje. To je ono na čemu ja, evo od ove godine, to je jedan od ciljeva koje sam sebi zadala, na kojima moram da radim i koje onako moram da ojačam i da zapravo osvestim. Ali možda glumcima i uopšte, da tako kažem, ličnostima koji su javne ličnosti, da tako kažem, možda malo više treba samopouzdanje. Šta misliš? Apsolutno, da? Apsolutno, da, apsolutno. I to je ono što već posao onako žargonski rečeno gazi.
mora čovjek bez samopouzdanja, zgazili bi ga na samom početku. A da li si nekada sebe nekako uhvatila, prosto bila u situaciji da kažeš sebi, jao Bože Dragana, vidi kako izgledam, jao vidi kako sam ovo, jao vidi ovo, nisam dobro uradila. To redovno, to redovno. Da što god da uradim, nisam zadovoljna. Uvek je moglo bolje, što je s jedne strane dobro, ali s druge strane mora čovjek biti onako malo realan i ne treba biti toliko surov prema sebi. Meni je ipak ne treba preterivati. Apsolutno, meni je veći problem kod tog samopouzdanja što ja odmah u startu smatram da ja to ne mogu. Da ja nisam dovoljno jaka, da nisam dovoljno. I onda eto, na primjer, baš ovaj TLZP me u tim stvarima demantovao. Jer shvatiš da svaki trud i rad mora da se isplati. I onda shvatiš da radiš i dođeš do nečega, do nekog cilja. Da, kad se sad pomenula, to lice zvuči poznato. To je onako bio šov u kojem si ti učestvovala, vrlo, vrlo gledan. I tu je, da bi nekoga, da tako kažem, imitirala, skinula ili već kako se to kaže, bilo je jako malo vremena, tako, kratko je vreme, 5 dana. E, kako sad za tih 5 dana uspeti da ono nešto što je, kako da kažem, evo, upečatljivo, za neku osobu da ti to uradiš. Evo sad vidimo ovde si Shakira. Pa znate kako, teško je bilo. Stvarno je bilo teško zato što ti pored tog TLZP i svih tih proba ti imaš... Imaš i druge obaveze. Da, i to je najveći problem. I ne možeš da se posvetiš, apsolutno svi smo shvatili toliko ozbiljno te naše zadatke, iako je to opet humanitarna emisija zabavnog karaktera, mi smo to toliko ozbiljno shvatili, što je dobro, jer ipak imamo odgovornost prema narodu i prema svim tim ljudima koji nas prate i gledaju. Ali eto, nekad je uspevalo, nekad nije. Da, ali kako si, recimo, konkretno Shakiru, da tako kažem, učila da je imitiraš prosto da bude koliko toliko? Ali gledaš spotove, šta si radila? To gledaš od tog spota koji dobiješ za zadatak do svih njenih nastupa gde hvataš sve to što je karakteristično za nju. Bukvalno sam zapisivala na jedan papir. Ovdje se desio baš kod ovog nastupa, kod Shakire, je bio jedan problem jer ona u tom spotu koji smo mi probali da prenesemo kod nas, ona nema to njeno specifično, to je taj nazalno to njeno pevanje, nego ona tu peva da otpeva. I nema karakteristično to njeno taj trbušni ples, tako da je tu bilo onako malo škakljivo. Ovo sad gledamo. Da, ovo je, tu sam pobedila drugi put. Sam ja jedini takmičar u istoriji TLZP-a koji u jednoj sezoni pobedio 2 puta. I eto, Luis mi je... I evo, mnogi su se, evo, zbudili i evo kako je na njih to utjecalo, kako je bilo čuvenog Luisa imitirati. To je velika odgovornost bila, obzirom da sam ga i poznavala i obzirom da je on legenda, kako smatram da se nikad više roditi neće, neko poput njega. I to je velika odgovornost. Bilo je stresno malo, da? Meni, da. A vidim da je i drugima bio, da? Da. Ne samo tebi. Ali meni je to velika, najveća satisfakcija i ono gde sam videla da sam ja to odradila s poštovanjem, što mi je bilo i najbitnije, to je... gde je meni njegova Duda pisala. Jeste. I to je nešto što mi je... gde sam sebi rekla, uspela si. Da. A koliko ti je, recimo, možda i taj rad uopšte učestvovanje u tom šovu, tvoje lice zvuči poznato, nekako još više podiglo, ali da tako kažem, tvoje samopouzdanje? Mislim da nisam, mi nismo imali vremena da se uopšte krećemo bilo gde. Dobro, ali kada se završilo sve, onda nekako je tako. Pa i opet su sad obaveze, opet nemaš. Meni se samo u jednom trenutku desilo da sam bila na jednoj premijeri u toku snimanja. Bilo je neko već prošlo 3. ili 4. nedelje od snimanja. I da je meni u pozorištu dosta glumaca i reditelja prišlo. Ja sam toliko bila u šoku.
jer ja nisam bila svesna šta se desilo. Ja nisam svesna šta sam ja tamo radila, jer ti si non stop fokusiran da odradiš svaki zadatak, tako da mi nismo imali neki kontakt sa ljudima, da nam ljudi kažu da, da. To je odlično. Tako da, s te strane vidim da sam konačno nekako izašla iz te neke, tih nekih ograničenja da sam ja sestra, ćerka, svastika i tu sam malo dobila na samopouzdanju gde sam shvatila da, eto, pokazala sam konačno da znam još neke stvari da radim. Evo sad si mi još nametnula jedno pitanje, a moram da ti ga postavim, upravo to sestra koja, Slobode Mećalović, koliko ti to recimo je smetalo možda u početku, da bi dobila možda neku ulogu ili ti možda pomaže. Ja bih rekla da više odmaže nego pomaže. Da, u Srbiji odmaže, nažalost. Da, to i ja mislim isto. Pa nije meni to... Jer je ona sestra od... Pa nije meni predstavljalo kao meni, to nikad problem, niti će to, to prosto ne može da mi predstavlja, samo mogu da budem najponosnija što je zapravo ona moja sestra. Ali opet ste u istoj profesiji. Meni je više to smetalo u smislu što sam smatrala i smatram i danas nepravdom da me ljudi zbog toga karakterišu, osuđuju, da ja nemam prava da budem tu zato što je to tako, a mislim da svako na ovom svetu, za svakog na ovom svetu, u svakoj profesiji, na svakom mestu ima mesta. Tako da... I da nekako kvalitet uvek nekako ispliva. Ispliva, jeste. Ja smatram da ja radim ovaj posao onako kako ja mislim da najbolje mogu i što je bitnije, ja ga radim pošteno. Tako da legnem da spavam mirno i to je najbitnije. A sad, ljudi su tu da pričaju. Naravno, i treba da pričaju, dobro je kad pričaju, to znači da se vidi i čuje i da se dobro gleda i da je pažnja usmerena na tebe. A kada još kažemo i pričamo o šovu Tvoje lice zvuči poznato, ko je recimo možda, koga je bilo najteže, a koga recimo najlakše, ako tako mogu da te pitam, bilo predstaviti, prezentovati u tom šovu? Cune Gojković i Luis su mi bili najteži u smislu odgovornosti, u smislu načina na koji su pevali, njihove impostacije glasa, njihovih tonaliteta u kojima sam ja morala da pevam, iako su to muški tonaliteti. Tako da su mi njih dvojica bili po tom pitanju najteža, a s druge strane mi je bila Pink, gde sam morala za 5 dana da naučim da visim na svili, bez sajle sigurnosne, bez mreže, bez trunjača. Visila sam 5 metara visoko na glavački i držala sam se jednom nogom i pevala tako. Tako da mi je Pink u tom smislu nekom fizičkom bila najteža, ali Cune i Luis su oni za koje sam se onako najviše potresla i u kojima sam se najviše bojala, jer nisam želala da ispadne onako do jednog velikog naklona i poštovanja koje ti ljudi zaslužuju. A na nekom emotivnom polju mi je Luska Sal, Madrugadas ili ti Pukni zore iz filma Montevideo, Voktevideo, bio onako isto težak. Koliko ti je učešće u ovom šovu možda otvorilo neka vrata? Pa vidjet ćemo, za sada nekako ide, ali ništa još konkretno. Otvorilo mi je vrata kod ljudi. Otvorilo mi je vrata da su ljudi počeli da me gledaju drugim očima i... A što se tiče posla, vidjet ćemo. Šta ima novo? Šta ovog puta u našoj nedelji? Da li možemo nešto da najavimo? Pa evo, trenutno sam u pregovorima za jednu seriju, ali još ne smijem ništa da otkrijem, to ću već moći kroz 10 dana. Jednu seriju od marta i onda čekamo Sinđelića, nastavak Sinđelića od septembra. Što se tiče pozorišta, možda nešto? Ništa, što se tiče pozorišta, ništa. Imam predstavu Tija naučnika 2. To je to što igramo za sada, dečija predstava. Tako da, eto, bit će me na televiziji snima. Završila sam snimanje Istine i laži, završila. Kažu da će biti još, ali eto, tu sam ušla jednu lepu. A dobro, tek se pojavljuješ, je li tako, u toj seriji? Da, to je jedna lepa. I moram priznati da su me onako ekipa baš me onako prihvatila kao da sam sa njima od početka. I zaista mi prijatno snim sa njima.
A da još malo da se vratimo na samopouzdanje, temu zapravo ovaj današnje emisije. I onda smo u jednom momentu, evo ja sam postavila i pitanje je bilo da li se muškarci boje ili vole te snažne žene, žene sa stavom, žene koje imaju samopouzdanje. I recimo gošće su rekle da se muškarci i tekako boje takvih žena. Pa ja nešto sve nalazim na te koji žele ženu sa samopouzdanjem, ali se boje. I ne znam zašto je to tako. Dođemo u situaciju da mi žene moramo da to suzbijamo u nama da bi se oni nekako izrazili ili ne znam ja što predstavili jačim od nas. Ali definitivno počinje da vlada ono vreme, žensko vreme kad žene preuzimaju inicijativu. E pa, znači to sam. I one su, sve gošće su se složile upravo u tome. Da one, ako im se sviđa... Ali meni se to ne dopada. I ja sam neko ko je protiv toga i smatram da je žena žena, da je muškarac muškarac. Ali, nažalost, izgleda da nam ne daju mnogo izbora. Znači, gledamo te uskoro u seriji, je li tako, Istina i laži? Možemo samo malo da otkrijemo kakva je zapravo to. Evo, počelo je sinoć je bila ta jedna. Ali malo smo samo videli. Da. Pa eto, igram profesorku na tajnom zadatku. Iskreno, kad su me zvali za tu seriju, nisam nešto se dvoumila. Ipak to je nešto što ja ne bih igrala, kako ću sad ja to. Eto, samopouzdanje. Ali šta je presudilo? Pa presudilo je to razgovor sa rediteljem Milanom Konjevićem i sa Mišom Vukobratovićem, koji su mi mnogo pomogli. I ispalo je da sam ja to odradila onako lepo, makar po njihovim nekim izjavama, tako da vidjet ćemo. Nešto, hvala ti, Dragana, što si bila u našoj nedelji u ovom intervju Plus, koja je zapravo od danas je li nova rubrika ove emisije. Mi smo došli do kraja i ove naše nedelje i ovog izdanja. Sigurna sam da ste uživali i mi vas očekujemo opet u isto vreme i na istom mestu za 7 dana, ali sa nekim drugim gostima i nekom drugom temom. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam. Prijatno!